Dame i gospodo, naš analitičar večeras, sudija apelacionog suda, odnedavno i pisac, nakon ove emisije možda i samo pisac, Miodrag Miša Majić. Dobro večer. Gospodine Majiću, posljednjih godina često vidimo da se državni funkcioneri mešaju u sudske procese, komentarišu postupke, daju ili ne daju nekoga. Vi na vašem blogu i u intervjuima to često kritikujete, ali izvinite gospodine sudija, od kad je to pomoć loša? Mislim, ako ljudi već žele da vam asistiraju, pa vama lakši posao, imate više vremena za pisanje, šta vas briga? Dobra ideja, definitivno. Jedino što priznajem da nisam shvatio da je nešto nakon svega toga previše postao među sudijama našelo pisaca. Možda ovih resavaca je nešto krenulo više da bude. Prepisivača. Jer samo na prvi pogled to možda deluje kao pomoć. Nekada je to bilo jednostavnije, kaže se, ovaj je kriv, ovaj je nevin. Međutim, videli smo u poslednje vreme da se i to često menja. Danas je kriv, sutra baš i nije, onda ga pomilujemo. Tako da i taj koji prati te najave mora dosta vremena da provede ispred televizora i da čita novine. Možda ipak bolje da se vrati da čita... Da tumači signale. Da tumači signale i da provodi puno vremena. Šalim na stranu, to je jedan od zaista ozbiljnih problema u pravosuđu o kome smo puno puta govorili. Ja duboko verujem, nažalost, da naši političari onog trenutka kada osvoje vlast, kada dobiju tu većinu na izborima, počnu da veruju da oni zapravo imaju pravo i da sude, da im to pravo pripada i da to što imamo sudove je samo jedna manje više formalna stvar koju predstavljamo Evropi i drugim institucijama, a da zapravo zna se da je taj koji je dobio većinu kod glasača treba i da sudi. Dakle, jedna grana vlasti zaboravi da postoje još dve. Da, minimum još dve. Htio da vas predstavim kao prvi put predstavnik vlasti u našem studiju, ali... Onda ste shvatili da možda ne umesno. Da. Gospodine Majiću, primetio sam da često smarate sa Hercegovačkom. Ko je rušio? Pa ako vam je rečeno, sačekajmo da nadležni organi urade svoj deo posla. Gde ćeš? Gde žuriš? Pa ne može to preko noći. Zapravo može preko noći, videli smo. Ali zašto mi je toliko bitno nekoliko udžerica? Vi znate da su tu nekad bili narkomani, pacovi, zmije. I ovi strani plaćenici i domaći izdajnici, kažu da i po neki sudija zaostao iz prethodnog perioda, to će sad ovom reformom i dodatnim rušenjem da srede počiste. Da, Hercegovačkom sam stvarno smarao javnost, jer i danas, kao i onda, danas još više, smatram da je to, kako sam i rekao, jedna crvena linija koju smo prešli tada, nažalost, i koju nikako nismo smeli da pređemo. Zaista, mi ni danas zapravo ne znamo ko su ljudi koji su na jednom delu naše teritorije pod maskama učinili to što su učinili, vezivali nekakve ljude, porušili nekakve objekte i to obrazloženje koje se i dalje proteže da su to nekakve nelegalne vikendice ili objekti, zaista nije nešto što sme da bude prihvatljivo. Mislim da je to važno ponavljati ljudima koliko je to opasno. Sutra će se, a možda ne sutra, možda se već dešava, neko kome se ne dopadne nekakav drugi objekat koji nema upotrebnu dozvolu krenuti da sam to rešava. Ali ako se to i desi, ponovo ćemo sačekati na nadležni urade svoj deo posla, da se malo našalimo. I tako dalje. Dok se nadležnima ne kaže da radi svoj posao, a neće im se reći. Svakoga dana slušamo od vlasti da su opozicioni lideri, pa sad redom, tajkuni, lopovi, zlikovci i tako dalje, da su pokrali milione i milione, a kada se vlasti postavi pitanje, pa dobro, što lopovi nisu u apsu, što se ne pokrene neki postupak protiv njih, gde je optužnica, kaže se, pa sve sudije postavljanje u vreme žuti. Ja vas sada pitam, da li su stvarno sudije žute? Koje je boje srpsko pravosuđe? Zavisi koga pitate. Ako pitate građane, bojim se da bi prevlađivali nekakvi tamni tonovi, išli bi ka crnom. Možda kaki. Kada je reč o ljudima u pravosuđu, mislim da je tu situacija slična kao i u ostalim branšama. Imate zaista, potpuno verujem da najveći broj mojih kolega potpuno nema veze s bojama i čak ne zna ni da ih upari i ne razmišlja o tome kome pripada. Isto tako kao i kod vaših novinara, ima onih koji malo, pa zamenite boje kako naiđe druga sezona, je tako, proleće, leto, izbori i tako dalje. A verujem da ima i onih koji malo pa pocrvene, jer od toga šta urade, tako dalje. Opet da se vratimo na ozbiljni deo te priče, to je još jedna vrlo opasna stvar koja se stalno servira ovde od izvršnih vlasti, a to koja nam zapravo pokazuje da bi oni želeli, kad dođu na vlast, da pravosuđu buku u svoje dresove i da im smete, jer misle da su ostali u onim dresovima prethodnim. Nedavno je, primjera radi, u Americi se dešalo slično. Trump je izašao i rekao je kako su sudije Obamine.
Međutim, tamo se dogodila značajna stvar. Tamo je predsjednik Vrhovnog suda SAD-a odmah odreagovao i poučio predsjednika Republike, rekavši mu da sudije SAD-a nikad nisu Obamine, Bushove ili Trumpove, da su one sudije koje primenjuju ustav i zakone te zemlje, jer nekad je dobro poučiti onoga ko to ne zna. Međutim, kod nas vrh sudstva mudro ćuti. Istraga je u toku i dalje... Sačekajmo da posla. Gledam vas ovako, gospodine sudija, i tačno znam, ja osjećam koji je vaš najveći strah. A nije vezan za frizuru. Nešto što bi uskoro moglo da sve vas sudije otera u penziju, da vas učini nepotrebnima, tako reći, blogerima. A nije Vučić, još i gore. Poligraf. Čemu uopšte pravosuđe, ako imamo poligraf, jeftinije, bržije i nepogrešivije? Jel da vam je frka od poligrafa? Potrefili ste, jeste. Jeste, dosta. Poligraf je vrlo nezgodan takmac i vrlo nezgodan protivnik, pogotovo zato što smo potpuno zaboravili na njega, kao na Walkman ili one mehaničke pisačne mašine. Retro. Potpuno retro. Međutim, mi smo i poligraf uspeli da ovde recikliramo na ovim prostorima i da mu damo potpuno novi sjaj, i možda je zato interesantno da i tu budemo nekakav lider u regionu. Bilo je istine ideja i danas postoje da se sudije u nekom budućem vremenu zamene kompjuterima i da mi unesemo u te kompjutere propise, kompjuteri su sve bolji i bolji, i da nam onda oni donose odluke. Kompjuter samo izbaci odluku, pravu piše odluku. Recimo 42. Tako, i ti sad vidiš šta ti to znači, da li 42, 24 ili šta je. Međutim, priznajem da niko do sada se nije setio da nas zameni poligrafistima, ali evo kažem, to je prilika da se i tu proslavimo, zašto da ne. Nedavno je u izdanju Vulkana izašao vaš roman Prvenac, thriller Deca zla. Počeo sam da čitam, moram da priznam, jako mi je uzbudljiva knjiga, šta više jedva čekam da završim ovaj razgovor, da se vratim čitanju. Ubistvo, korupcija, pritisak na pravosuđe, sprega politike i kriminala, uloga tabloida i šta kažete, roman? Čista fikcija. Odakle vam inspiracija za ovo delo? Pa ja sam zapravo čitav niz, dve decenije sudija u Švedskoj bio. I onda sam rešio da odande pokušam da prenesem sve to što se tamo dešava, znači to korupcija u pravosuđu, pritisci politički, i to srpskom čitaocu da vidi kako je to tamo grozno, sve ovo što se kod nas ne dešava. Šalim se, naravno, 20 i nešto godina sam sudija u ovom sistemu i značajan deo tih iskustava koji su opisani negde crpim ili sam video iz onoga što se dešava. Međutim, bilo bi pogrešno shvatiti da je roman dokumentarna stvar. Naravno, ne. Dosta je tu izmaštanog, dosta je fikcije, ali to ćemo ostaviti kako onima koji čitaju da pokušaju da pronađu šta je tu fikcija, šta je tačno, tako i onima koji bi se možda mogli pronaći da vide da li su verno opisani. Pomenuli ste Švedsku, upravo već godinama unazad u svetu književnih trilera dominiraju skandinavski autori. Što je po mom mišljenju potpuno idiotizam. Pa to je kao kad bi ljudi u Srbiji pisali o normalnom životu, o visokom standardu. Pa s kojim pravom se uređeni Skandinavci uopšte bave našim tradicionalnim, vekovnim temama? I korupcija, i ubistva, i pljačke, i spletke. Pa to je naše, to nam je etno, kao Sanja Ilić, malte ne. Sudija, da li Deca zla mogu da pokrenu novi talas, ofanzivu srpskoga trilera koji će da zgromi dosadne one izbledele Skandinavce, trule od standarda i blagostanja, jebla i haba? I Rokset. Može li? Jedan od definitivnih razloga zašto sam krenuo da pišem je taj. Ostavite nam makar kriminal i pravosuđe. Bar nešto da imamo naše. Tako je, bar nešto naše, nešto u čemu možemo i mi da dominiramo. Uzeli ste, imate naftu, imate biznis, imate standard, imate i Šveđanke. Imate u krajnjoj liniji te svoje situacije gde nestane neki komšija i onda ga svi jure dva dana i pojavi se na kraju i napravite od toga triler. Bio šumi. Pustite nama prave stvari i ovo što se ovde dešava, ali šalo na stranu, opet i tu mislim da pored kriminala i pored tih stvari o kojima trileri govore, zaista ovde postoje jedno bogatstvo likova i da makar u stvarima u kojima smo bogati to treba i pokazati. Gospodine sudija, hvala vam najlepše na gostovanju, nadam se nekom ponovnom druženju, ali dođite vi kod nas, bolje nego mi u vašu firmu. Dami gospodo, Miša Majić, čitajte Deca zla!